Rade Manić u svakom slučaju najpoznatije ime kada su u pitanju treneri mlađe kategorija, internacionalac, čovjek koji je prošao mnogo toga i u svakom slučaju je pravo bogatstvo kada je u pitanju rad sa ovim mlađim kategorijama. Naš dogovor je da predstavimo sve kategorije radničkog, utoliko pre što je nedavno na sednici Skupštine najavljeno da će se dosta toga menjati i da će odnos kada je u pitanju rad sa mladim kategorijama biti popravljen. Da li ti to kao trener najstarije mlade selekcije osjećaš i da li imate sve potrebne uslove za rad? Pa moram da kažem da se dosta toga promenilo. Ne kažem to zbog toga zato što je nova uprava sada na čelu kluba, već neke stvari se jesu promenile. Podigao se rad u tim mlađim selekcijama na jedan viši nivo, sama organizacija rada. Imamo programe u kojima radimo, ostvarujemo programe, svako trenera ima zacrtan cilj i ja mogu da kažem da sam zadovoljan. Za sada taj program funkcioniše. Kod mene je 97. 98. godište. Počeli smo pripreme, očekujemo početak prvenstva za dve nedelje. Uslove imamo odlične, dobili smo i nove lopte, svaka od generacija je 20-ak lopti dobila, što je bilo najbitnije, jer smo zaista bili bez lopti i teško je raditi. Međutim, imamo sve uslove za dobar rad, dobre terene i ja se nadam da ćemo imati takve rezultate, mada kažem opet, uprava kluba potencira prvenstveno na ostvarenju planova koje smo zacrtali, manje više rezultati, ali sa ostvarenjem tih planova ja pretpostavljam da će i rezultati biti dobri. Ja sam već odigrao dve prijateljske utakmice, pobedili smo Jedinstvo 2-1 i juče u Babušnici smo igrali 2-2 sa Babušnicom, sa jednom odličnom ekipom, tako da očekujem još jednu dobru generaciju i još dosta prvotimaca koji će već u sledećoj sezoni biti na raspolaganju prvom timu. U tvojom slučaju, kada je podmladak u pitanju, ima tu i nekih igrača koji mogu još uvek da igraju podmladku, rade sa prvim timom, što pokazuje da je podmladak na neki način pravi rasadnik i to što je cilj. Da iz tog rada i rezultata proisteknu, da tako kažem, novi fudbaleri poput Rajeta Madića, Bate Mijakovića, Jovana Stankovića, Marijana Živkovića, Nikole Đurđića i da ne nabraja. Pa kako ti gledaš na to? Pa prvenstveno za sebe smatram da je najveći uspeh ako budemo izbacili par prvotimaca koji će naravno u sledećih par godina biti i superligaški igrači. Već u ovoj sezoni ima par igrača koji su na raspolaganju treneru Marijanu, a koji još uvek mogu da igraju kod mene u selekciji. Tu su Spasić, zatim Lazar Filipović Torkar koji je za godinu dana izuzetno napredovao. Prebacio sam iz mlađih selekcija utakmice igra kod mene i od Bate Mijalkovića sin, koji je isto tako veliki talenat. Tako da zaista u ovoj generaciji imam par igrača od kojih očekujem da već u narednoj sezoni budu možda čak i standardni prvotimci. Kad počinje prvenstvo? Sada se još ne zna tačan raspored, pošto i sami znate kako je bilo prošle sezone. Jednu utakmicu odigramo, pa mesec dana pauziramo. Verovatno će biti broj ekipa smanjen, ali će se igrati konstantno, tako da očekujemo da negde oko 20. augusta već počne sezona. Imamo još malo do ostvarenja plana koji smo dobili i za sada se dobro radi i ja se nadam da ćemo tako i nastaviti i da će to rezultirati jednim uspehom u prvenstvu, bar jedne od selekcija.